EUNIC program je važan. Accueillant. Durable. Bieten. Vielfältig. Jag heter Kristoffer Sundin och jag är 36 år gammal och driver min designstudio i Stockholm. Och jag ansökte till det här design residencyt för att få nya influenser och erfarenheter, privat och professionellt. Yeah, the residency setup is really feels like a real luxury because you get it's a really good setup. You get the chance to come here to Belgrade, and I have an Airbnb apartment that Nova Iskra set up for me, and I got the Swedish salary from the Grand Committee in Sweden, and I of course get the chance to work here. For me it's really nice to stay here because in a professional way, of course, I get a lot of new influences. I get to see new stuff. I get to learn a new design scene here in Belgrade and Serbia that I wasn't aware. I didn't know anything about it before, and it's been really interesting. And also, as I said, I included this in my practice in Stockholm, Sweden. So I will produce quite a lot of stuff here now, and I done some new prototypes, etc. here. And for myself, as a private person, of course, it's a really nice experience to spend some time here, to get to know Serbia and Balkan. Also mir gefällt am Belgrad sehr vieles. Ich bewundere die Architektur hier, die große Vielfalt der Architektur. Ich bin sehr erstaunt darüber, ich bin zum ersten Mal in Belgrad. Dann erlebe ich eine große Energie, auch bei den Menschen. Eine sehr schöne Energie, eine sehr starke Energie und einen großen Wunsch, sich auseinanderzusetzen mit den Fragen, die auch mich umtreiben. Und was ich besonders mitnehme, das ist dieser Balkanraum, die Erfahrungen, die die Menschen gemacht haben hier in diesem Land, mit diesem Krieg, mit einem Nationalismus, der sie alle auseinandergesprengt hat, der unheimlich viel Unglück über die Gesellschaften gebracht hat und weiterhin einen großen Separatismus. Also Erfahrungen, die Leute hier machen, von denen sie selbst oft eben auch sagen, wenn sie Europa betrachten, dann sehen sie eine gewisse ähnliche Entwicklung, von der sie zumindest sagen können, sie führt nirgendwo hin in so einem nationalen Identitätskonzept. Also sind die Auseinandersetzungen, es sind Gespräche, es ist die Energie und insgesamt eine sehr schöne Stadt, wie ich finde. Alors je suis arrivée le 10 novembre à Pančevo et je vais rester jusqu'au 10 décembre, donc un mois complet, pour travailler sur ma première bande dessinée qui s'appelle Accident majeur, qui est une bande dessinée de 120 pages sur une catastrophe industrielle. La bande dessinée a un caractère écologique et je ne vais pas révéler le secret ici. Alors je pense que les résidences d'artistes sont des moments uniques dans la vie d'un artiste pour travailler, se concentrer, réfléchir, trouver d'autres manières de travailler. En gros, c'est un moment où il n'y a pas d'interférence entre notre travail et notre vie privée, donc on peut se consacrer pleinement à ce qu'on fait. Et ça, c'est une chance unique. Pues mi nombre es Joan Albado, yo soy un fotógrafo residente en Barcelona, me dedico a la fotografía desde 2007 y en principio la residencia, primero de todo, surge porque mi participación en el 2019 en el Belgrade Photo Month es uno de los festivales de fotografía principales de Serbia. Siempre me intereso mucho por las sociedades con las que tengo contacto, entonces a mí me genera la curiosidad de quizá poder seguir trabajando fotográficamente en algún territorio de Serbia, y gracias a la colaboración primero con Belgrade Photo Month y luego al apoyo del Instituto Cervantes y del programa EUNIC, fijé la idea de quizá trabajar algo sobre el paisaje y los habitantes de las zonas de Majdanpek y Kučevo, y con el tiempo funcionó la idea de que pudiera estar dentro de la residencia del programa UNIC, y yo también he definido mejor el trabajo y sé que voy a estar trabajando sobre la población black
de Kučevo y Majdanpek y un poco sobre el paisaje y el territorio de allí. Po meni jako bitna stvar iz prostog razloga što na takav način se omogući rad sa ljudima koji nisu na licu mesta. Jer dosta nas je otišlo na sve moguće strane, tako da, sad današnje vreme u Srbiji ima dosta dobrih, jako dobrih umetnika, muzičara, međutim, velika većina, pogotovo moje generacije, je otišla u inostranstvo i tim načinom, rezidencijom se omogućava da i u okolinama kao što je Srbija, gde finansijske situacije nisu takve kako jesu, se omogući jedan kreativan rad između ljudi koji rade različite vrste muzike, ali na takav način se dolazi do neke simbioze između pravaca muzike kojom se bave i onda stvari nešto novo. Jako bitna stvar i ja sam, mogu da kažem u svoje ime, a mogu reći u ime ostalih umetnika, zahvalan za takvu vrstu podrške, jer da nije te podrške dosta projekata ne bi moglo da se desi. Sama ta rezidencija je jako kreativna stvar, samim tim načinom da jednostavno postoje finansijske mogućnosti da ljudi dolaze sa različitih strana sveta i budu deo jedne priče koja je sami rezultat jako lepa stvar. EUNIC je mreža evropskih kulturnih centara, instituta i ambasada zemalja Evropske unije koje ovde u Srbiji borave, rade, funkcionišu i predstavlja zapravo saradnju na projektima u okviru različitih umetničkih disciplina. Mreža obuhvata nas 15 institucija i ambasada koje su aktivne već duži niz godina i sarađujemo na najraznovrsnijim projektima, ali zapravo ovaj projekat EUNIC Artist in Residence, koji je iniciran 2017. godine i koji je sada u završnoj drugoj fazi, predstavlja prvi projekat našeg klastera koji se zove EUNIC Srbija, koji se finansira sredstvima iz kancelarije EUNIC Globala u Briselu, na što smo posebno ponosni. Pa Institut Cervantes je od samog starta deo EUNIC Srbija klastera. Bili smo u toku ovog dugog vremenskog perioda i lideri i učesnici u brojnim projektima, ali je ovo prvi projekat koji je posvećen umetničkim rezidencijama. Za nas je posebno dragocen iz pre svega dva razloga, rekla bih. Prvi je taj što nam je pružio priliku da mi sarađujemo kao institucija sa srodnim kućama, sa našim kolegama iz drugih evropskih kulturnih centara. Ta saradnja je za nas jako važna. Često nemamo priliku blisko da sarađujemo, a imamo mnogo dodirnih tačaka i mnogo možemo da naučimo jedni od drugih. A s druge strane, bio nam je jako interesantan zato što pruža priliku da umetnici, autori, mislioci sa španskog govornog područja borave u Srbiji određeni vremenski period, da se upoznaju sa našom lokalnom kulturnom scenom, da ostvare neku interakciju sa njom i da zapravo kroz različite discipline koje smo pokrili u okviru ove dve faze projekta se stvore osnovi za neke buduće saradničke projekte, što je zapravo, ja bih rekla, osnov i cilj svakog programa mobilnosti pa i ovih umetničkih rezidencija. It began with the idea of giving residence programs a chance to survive. For many years prior to that, residence programs in Serbia had been kind of neglected due to many circumstances and the happenings. What it actually meant was to invite foreign artists to come to Serbia, to experience Serbia, to create and to get influenced by the local society, but also vice versa, to enable Serbian artists to visit other countries, to stay there for a while and to also get influenced by the local communities. The best thing was with IDEA is that we maintained throughout the whole period that it should be an open-end process, that the residence programs that we were developing and carrying through, that they were in no way an obligation included for the artist to deliver any kind of results. It was more or less an initiative
carried forward by Nova Iskra and Krokodil initially. So I would like to highlight that. And the Swedish Embassy and the Swedish Institute in particular recognized this huge potential of this project. And furthermore, the potential of this project was even more enhanced or enriched by the fact that this program aimed for disciplines that are otherwise not subjects of residence programs. We are very glad as Sweden to have been able to influence or to contribute to the creation of this program, because we really believe that it's a very valuable program, that it enables artists from many countries to visit other countries, to stay there for a while, to create under the influence of other cultures. That I think is very valuable. Pour l'Institut français de Serbie, le programme de résidence Unique Air était particulièrement important parce qu'il a permis aux artistes non seulement d'effectuer un long séjour sur le territoire serbe, mais aussi de pouvoir se rencontrer entre eux. Donc on a eu plusieurs artistes qui ont été accueillis par des partenaires, des acteurs locaux de la culture en Serbie, sur différents sujets qui étaient d'importance pour l'Institut français de Serbie et qui font partie de sa politique d'action culturelle. Par exemple, dans le street art, dans la bande dessinée, mais aussi le design et d'autres secteurs comme le spectacle vivant qui sont très importants pour notre action en Serbie et dans la région. Donc on a eu, cette volonté était donc de leur permettre un long séjour pour accroître leur contact avec la culture serbe et avec d'autres artistes sur le territoire en Serbie, mais aussi ensemble, de façon à ce qu'ils se rencontrent. Et ce deuxième objectif a été atteint en partie, mais l'idée est qu'ils puissent se rencontrer peut-être virtuellement et le plus souvent possible et former une espèce de communauté des artistes résidents européens en Serbie. Les attentes de l'Institut français et de ses partenaires du cluster unique en Serbie étaient de pouvoir, à l'époque, au démarrage du programme, de pouvoir accroître le nombre de résidences et de faire qu'elles se déploient plus largement en Serbie, pour permettre que chacun des partenaires du cluster unique ait son propre résident et ses propres résidences, et de façon à créer une communauté d'artistes européens qui puissent être en contact les uns avec les autres et échanger sur leurs sujets, indépendamment des secteurs d'activité et des secteurs artistiques dans lesquels ils travaillaient. Donc c'était véritablement ce mélange d'artistes et cet empuissancement des artistes sur le territoire serbe et de leurs partenaires en Serbie. Da, pa Goethe institut je ranije imao rezidencijalne programe za pisce pre svega, znači to već duži niz godina negujemo takvu vrstu saradnje, bilateralne saradnje između naše dve zemlje. Goethe institut inače postoji već 50 godina u Beogradu i sve to vreme jedna od glavnih njegovih delatnosti je zapravo negovanje te bilateralne kulturne saradnje između Nemačke i Srbije. I zapravo Artist in Residence je odličan način da se to uradi, neka vrsta razmene umetnika, umetničkog mišljenja, stvaranja i da se prosto povežu nemački umetnici u ovom slučaju sa našom lokalnom scenom, da bolje upoznaju nekada i samo grad, nekada im je samo i to važno da onako nešto pokrene kod njih, a nekada zaista i umetnike koji ovde rade iz najrazličitijih oblasti, možda ne iz njihove, da to nekako pokrene neku dalju saradnju i to je ono što je nama u stvari važno, da to posle ima nekakav odjek i da se nastavi u stvari ta saradnja. Uglavnom im je svima Beograd jako živopisan i uglavnom su to ti neki kontakti bilo sa, kažem, umetnicima, bilo sa običnim ljudima, da se tako izrazim, znači sa nekim potpunim neznancima i prolaznicima i publikom na njihovim književnim večerima. Uvek je ta neka srdačnost i gostoljubivost to što je onako kod njih provociralo neki jako lep utisak. Also unsere Erwartungen an so ein Programm von Artists in Residence ist zweifach. Zum einen ist es natürlich wichtig, dass die Künstlerinnen und Künstler, die hierher kommen, sich wohlfühlen, dass sie kreativ arbeiten können, dass sie das Land entdecken
und dass das einfließt in ihre spätere Produktion. Das ist das eine. Das zweite, was für uns sehr wichtig ist, ist das Netzwerken. Also, dass die Künstlerinnen und Künstler, die in Serbien sind, sich treffen können mit anderen und dass die Verbindungen, die hier entstehen, in den nächsten Jahren weiterwirken. Das sind die zwei wesentlichen Punkte. Was das Europäische betrifft, so spielt das eigentlich in beide Aspekte hinein. Wenn wir mit EUNIC arbeiten, versuchen wir, dass zum gleichen Zeitpunkt Künstlerinnen aus ganz Europa sich hier treffen und das verstärkt natürlich beide Effekte, weil einerseits wird das Netzwerk so noch vergrößert und andererseits sind die Inputs für die künstlerische Arbeit noch einmal diverser. Es ist ganz wichtig für uns und auch für unsere Kollegen aus anderen EU-Staaten, hier nicht an der Bevölkerung vorbei und am kulturellen Milieu vorbeizuarbeiten, sondern wirklich immer mit Partnern zu arbeiten, immer die lokale Szene mitzubedenken. Und deshalb ist es uns wichtig, dass wir über die Jahre hinweg, über jetzt die 20 Jahre des Bestehens des Kulturforums, ein äußerst dichtes und gutes Netzwerk aufgebaut haben und uns da wirklich eine vertrauensvolle Basis erarbeitet haben. Leute, mit denen wir Projekte ausarbeiten, mit denen wir neue Ideen ins Leben setzen können und auf die wir wirklich Vertrauen setzen können. Wenn wir das nicht hätten, wenn wir Sachen ganz allein umsetzen würden, wäre die Kulturvermittlung um ein Vielfaches schwieriger. Podrška je neizmerno važna jer najveći broj pokretača kulture zapravo u našoj zemlji su male organizacije koje najčešće ne bivaju prepoznate od strane lokalnih institucija i ne dobijaju onu vrstu podrške koja je gotovo zagarantovana sličnim organizacijama u drugim zemljama. Tako da je veliki izazov održavati nešto kao što je rezidencijalni program kod nas, gde čak i recimo u kontaktima sa Ministarstvom kulture smo uočili da i pored najbolje volje oni sve do možda prošle godine uopšte nisu uspeli da uvedu rezidencije u listu programa koje oni podržavaju. Postoje su recimo slikarske kolonije ili nešto tako. Za njih rezidencije programi su bili jedna novina i zaista, evo što se tiče književnosti, Krokodilov rezidencijalni program je zapravo jedini kontinuirani rezidencijalni program u našoj zemlji. Mi uvek vidimo rezidencijalni program kao jednu dvosmernu komunikaciju, dakle jako je važno da naša publika upozna neke od savremenih autora iz evropskih zemalja, kroz taj nešto duži boravak, dakle nekad autori dođu, budu tu dan, dva, obave dva intervjua, imaju nastup i odu, ali mesec dana ipak garantuje jedan podrobniji pristup, ali takođe mislimo i to smo uočili kroz direktne susrete sa autorima koji ovde dolaze, da smo mi i dalje jedna, mislim, ne bih rekao crna tačka, ali da smo u jednoj vrsti senke, i da mnogi ljudi su zapravo kroz taj rezidencijalni program prvi put boravili u Beogradu. I za nas je jako značajno takođe da predstavimo i naš grad i našu kulturu, autore, lokalnu kreativnost, savremeno književno stvaralaštvo, takođe autorima koji dolaze ovde. Tako da za nas predstavlja stvar velikog zadovoljstva kada vidimo da ljudi odu iz Beograda i Srbije i nastave da koriste kontakte koji su ovde stekli, prave kreativne saradnje, a naročito kada dođe do kontakta sa lokalnim izdavačima i kada njihova dela ovde budu prevedena i objavljena. Saradnja sa EUNIC-om je bila bitna na 3 nivoa, rekao bih. Na jednom nivou je bitna naravno za našu mrežu zapravo umetnika, odnosno dizajnera, koji sam kreativni hub, odnosno po svojoj prirodi i okuplja. I to što smo imali priliku da zapravo umetnike, dizajnere, arhitekte, da kažem, pošljemo na te rezidencije kako bi oni stekli dodatno iskustvo, kako bi zapravo negde i proširili svoju listu kontakata. S druge strane, bitno mi je na nivou širenja, da kažem, mreže naših saradnika, širenja mreže uticaja koji Nova Iskra ostavlja, da kažem, ne samo nacionalnom, već i u regionalnom nivou. I naravno je bitno za samu organizaciju, jer smo na taj način
ostvarili saradnje koje su kasnije, i to se pokazalo, zapravo bili nastavljene na nekim drugim projektima. Sve rezidencije koje smo ostvarili u okviru programa su imali neke svoje javne formate. Bila su bili razgovori, bila su to bile izložbe, prezentacije i slično. I na taj način smo uspeli da kažem da i našoj lokalnoj sceni predstavimo umetnike koji dolaze možda iz sredine koje ne bi tako lako imali prilike da vide. Takođe i obrnuto, dakle imali smo prilike da naše umetnike, kreativce, kreativne preduzetnike neki način upoznamo sa sredinama koje, da kažem, možda im nisu dostupne bez učešća u ovom programu. Ti javni formati su omogućili pre svega da publika koja je imala prilike da pogledate izložbe i javne programe, da se neki način upozna sa umetnicima i njihovim delima koje nisu nužno, da kažem, jednoformatni. 2017. Marko Živadinović, muzičar, džez muzičar iz Beča, je gostovao preko faktičke asocijacije Euniker na Pančevačkom džez festivalu u okviru Ivanović Nikolov Undekteta, i tom prilikom su se okupili da bi realizovali projekat izdavanja CD-a. Koncert je bio fenomenalan, publika je odlično reagovala i to je bila svetska premijera u Kulturnom centru. Nama kao organizatorima to je činilo izuzetnu čast da možemo da ugostimo rezidencijalno umetnike, da se dobro pre svega pripreme za nastup kod nas i da imamo tu vrstu ekskluziviteta. Naravno, Eunik je značajan partner Kulturnog centra Pančevo, pre svega zato što na taj način možemo ugostiti muzičare za koje inače ne bismo imali sredstava da ih ugostimo. I s druge strane imamo privilegiju da publici zaista predstavimo najznačajnije imena evropske scene. Zahvaljujući Euniker programu, gost Nova festivala 2019. bio je francuski strip crtač Thierry Guittard, koji je proveo 10 dana u Pančevu, družeći se sa svojim kolegama i koleginicama strip crtačima iz Srbije i koji je publici imao priliku da predstavi svoju retrospektivnu izložbu i radove koji su nastajali u periodu od više od 20 godina. Takođe, ove godine u gostima Nova festivala je Alizé Depin, mlada francuska strip crtačica pred kojom je vrlo zanimljiva karijera s obzirom da ona već ima izdavača za svoju grafičku novelu. Agencija Komunikart i Nova festival su veoma zahvalni za podršku ER programa, posebno imajući u vidu da je Francuska, odakle su došla 2 rezidenta u okviru ovog programa u Pančevo, zaista vodeća zemlja po pitanju evropskog stripa i da su naši gosti imali prilike da prenesu svoje iskustva i razgovaraju o svom radu sa strip crtačima iz Srbije. Mislim da je posebno zanimljivo što nemamo često prilike da ugostimo vrhunske strip crtače iz Evrope i da je svaka razmena iskustva zaista dragocena kako publici, tako i nama organizatorima, ali pre svega strip sceni u Srbiji. For us is very important this collaboration, the support by EUNIC-like institution, but also by all the individual European culture centers. Because, you know, Serbia is not a very rich country, is a country that is not spending so much money in culture. And then for a festival that from the first edition we have international looking, for us is very important because we love to can send the Serbians abroad, but also to import, let's say, the foreigners. When I knew about these residence projects, I was extremely happy because I know how the people love to come to Serbia. Last year we had Joan Albado, is a Catalan photographer who came to Belgrade Photo Month for an exhibition about the Muslims community in Cuba. It was very interesting. And then we applied through the Cervantes for a residence for him that has been very important. He made a very nice project, a very nice work because I saw part, that will be exhibited the next year in Belgrade. He was immersed in these areas of Serbia with the real citizens in their real homes. He made an incredible project that the community from there, they are supporting this project. It means it's amazing. It was, and then these collaborations are thanks to the EUNIC and honestly are very important. We are a Serbian festival. The first thing that we want to do is to promote the Serbian artists. For that reason, we collaborate every year with more and more festivals.
if these residencies, they can be bidirectional, it can be excellent because then is when we can send the Serbian artists abroad. I think that this can be, like we say in Spanish, la guinda en el pastel. The last cherry is on the top of the cake. That could be excellent. The most important word would be freedom of creation. Inspiracija. Opportunities. Umrežavanje. Funkcionalnost. Kreativnost. Kulturna saradnja.